Iz Fonda za ruralni razvoj, koji je u sklopu Fonda za poljoprivredu grada Pirota, prošle godine su izdvojena 3 miliona dinara za sufinansiranje povećanja turističkih kapaciteta u selima, adaptaciju i uređenje kuća, da građani koji se bave ruralnim turizmom mogu da poboljšaju uslove u smeštenim jedinicama. Za ovaj konkurs vladalo je veliko interesovanje. Tokom 2021. godine potpisano je 11 ugovora sa stanodavcima, a broj ležajeva je povećan za 60. I ideja iz naše organizacije da krenemo, da se približimo ljudima, da to njima objasnimo na licu mesta. Tako da ćemo u sredu, čak šta više, imati prvu radionicu tog tipa u selu Temska, da to najavimo, i trudit ćemo se da, dok se ne raspiše konkurs, obiđemo sva sela koje su u budućem nacionalnom parku ili koje su zainteresovane za to, da ljudi znaju šta i kako. Dakle, da mogu da urade i rekonstrukciju, adaptaciju, da mogu da nabave opremu, da mogu da urede parter ili da nabave nešto od sadržaja. Sve o svemu treba da se na kraju kategorišu, dobiju rješenje o kategorizaciji koje važe 3 godine i da krenu da rade. Zlatkov ističe i da se smešteni kapaciteti povećavaju gotovo svakodnevno i van ovog konkursa. Trenutno je u selima oko 40 smeštenih jedinica sa oko 300 ležajeva. Privatni smeštaj u gradu ima 23 smeštene jedinice i 80 ležajeva. Ukupno u selima i Pirotu sa okolinom ima više od 800 ležajeva. Očekuje se da se za nekoliko godina smešteni kapaciteti udvostruče. Veliko je interesovanje za vaučere za odmor u Srbiji. Preuzimanjem besplatnih vaučera za smeštaj u Srbiji u iznosu od 5.000 dinara dobija se mogućnost da se veoma povoljno obezbede trenuci aktivnog odmora. Ide to svojim tokom, samo što kažem, došlo do tih izmera, do tog nekog elektronskog prijavljivanja, i sada i stanodavci malo imaju problem, ali tu su mlađi ljudi koji mogu da im pomognu. Mi smo tu kao organizacija da im pomognemo koliko možemo, da se prijave, da se nađu na sajtu Ministarstva turizma kao lista ugostitelja, a svi oni koji žele da dođu dobiju potvrdu od stanodavca, kopija lične karte i poslednjih penzionog čeka ako su u pitanju penzioneri, i predaje su u pošti, dobija voucher, i mislim da ovih 100.000 sada da će brzo biti podeljeni, da će biti još jedan kontingent besplatnih vouchera. I ljudi to koriste, što je sasvim opravdano. Turistička organizacija Pirot već deceniju organizuje sajam pirotske peglane kobasice. Zbog epidemije koronavirusa, poslednji sajam sa velikim brojem izlagača i posetilaca održan je 2020. godine. Prošle godine proizvođači su peglanu prodavali na sajtu koji je bio aktivan upravo zbog brže i lakše prodaje, ali i promocije ovog nesvakidašnjeg delikatesa. Zlatko ističe da sajma peglane sigurno neće biti krajem januara kao minulih godina, jer sama organizacija zahteva više mesečne promocije i pripreme. Ono što ohrabruje je da, ukoliko se smanji broj obolelih od koronavirusa, postoji mogućnost da se krajem februara organizuje promocija sajma peglane kobasice.